Da, nastavljamo dalje sa sadržajem emisije za Beograd. Znate i sami da smo uvek tu da podržimo pre svega zdrave priče, kakva je sledeća. Meni su se pridružili studenti Ekonomskog fakulteta u Beogradu, Andrijana Binđa i Vladimir Jovović. Dobar dan i dobrodošli u emisiju za Beograd. Kako ste? Dobro. Odlično. Odlično, da. Petu godinu za redom organizujete zaista jednu humanitarnu akciju, da je tako nazovem. Vi ćete malo naše gledalce da uputite o čemu se zapravo radi. Andrijana. Jeste, tako je. Zapravo, u prethodne 4 godine organizovane su tradicionalne Spekov humanitarne žurke, gde je zajedničkim snagama svi studenti Ekonomskog fakulteta prikupili preko 13.000 evra, koje su donirane u vidu medicinskih aparata. Zapravo, radi se o bolnicama GAK Narodni front, takođe specijalna bolnica za cerebralnu paralizu i bolnica klinika u Tiršovi. Dobro, i ono što možemo, Vladimire, da kažemo jeste da su žurke nekako, em što su humanitarnog karaktera, em se kroz takav vid okupljanja ljudi edukuju dosta, ako se ne varam. Tako je, tako je. Pre svega studenti se dobro zabave na žurci, svakako i na taj način i doniraju u humanitarnu akciju. A pre svega mi taj novac koji se zaradi od žurke doniramo sve u aparate, zato što na taj način ne može da dođe do pronevere novca koje se dešavalo u prethodnim humanitarnim akcijama sličnog tipa. Kada se donira direktno nekomu, je li tako? Tako je, da. Dobro, vrlo ste to mudro onako... Na ovaj način se pomaže velikom broju dece zapravo, jer prosto aparat ne može da nestane iz bolnice. Tako da, eto, našli smo neki način da veliki broj dece zapravo bude obuhvaćen tim. Čija je to ideja bila? Pa to je bila naše organizacije, mi smo najveća studentska organizacija na Ekonomskom fakultetu, grupa za Spekov, a ujedno se bavimo i studentskim parlamentom organizovanjem. Dobro, kada možemo da očekujemo sledeću žurku i da li žurki može da prisustvuje isključivo student Ekonomskog fakulteta? Ne, mogu da prisustvuju svi koji žele da dođu, tako da nije ograničeno samo na studente Ekonomskog fakulteta. Svakako su svi pozvani na prošloj žurci, je bilo prisutno oko 1200 studenta sa univerziteta, znači ne samo sa Ekonomskog fakulteta studenta. Kako se muzika sluša, šta se pušta? Budite iskreni. Pa, miks, onako, strane i domaće muzike. Dobro, negde pred krajem prilike znamo šta sledi. Dobri stari narodnjaci. Ali dobro, mislim si Vladimir rekao da su tu ljudi da se pre svega zabave, a potom i da urade nešto dobro za decu pre svega. Jer pre svega, svi smo svesni da javni zdravstveni sistem nije baš najbolji u našoj državi, jer krenemo svi od sebe i naših bližnjih. Jer ako ne de Bože nekome treba lečenje, svi želimo da to bude u čistim higijenskim uslovima i sa naravno najsavremenijom tehnologijom. Da ne moramo da idemo kod privatnika, da tamo plaćamo sve nešto mnogo. Sva te novca, na ovaj način je. Ipak nekako drugačije i bolje. Da, i ekonomičnije i bolje. Da, naredna žurka je u aprilu mesecu, ako se ne varam, ili tako? Trebalo bi, da. Sad imamo prvo Kongres studenta ekonomije na Zlatiboru, koja organizuje naša organizacija, tako da to je isto 4. put za redom i očekujemo dobru, stvarno, već je posećeno sve, a žurka bi trebala posle toga da bude. Posle toga lepo da sednete, da se odmorite i da se organizujete. Vladimir, htjela si nešto da dodaš? Pa, mi se trudimo da organizujemo makar 2 žurke tog tipa humanitarnog karaktera godišnje, ali s obzirom na veliki broj aktivnosti i projekata koje organizujemo tokom godine i s obzirom da smo i oboje studenti, moramo da i učimo pored svega toga, da nemamo vremena. Ne možete samo na žurke da idete. Da, ne možemo da stignemo da organizujemo 2 žurke, nego bude eto jedna velika i dobro prođe. Dobro, zaista veliki novac se prikupi u današnje vreme, 13.000 evra, zaista nije zanemarljiva cifra, tako da svaka vam čast. Hvala. Kaži, Andrejana, htjela si nešto? Da, to je u prethodne 4 godine skupljena ta svota, tako da... Dobra cifra, da kažem. Da, dobra cifra, da. Ništa, ja vam želim sve najbolje u daljem radu, da učite i dalje, da ne zapostavite. Do 3. godine, studenti ste 3. godine, je li tako? Dobri ste studenti? Dobri ste. Hvala Bogu. Hvala Bogu da je tako. I zaista da nastavite sa ovim aktivnostima i da prikupite što više sredstava i da pomognete koliko god je to u vašoj moći. Verujem da ćete to i uspeti. Hoćemo, to da ćemo se i zahvalili bismo se vama na gostovanju u našoj televiziji. Nema na čemu, uvek smo tu, ja sam rekla na samom početku da podržimo pre svega zdrave priče. Hvala vam još jednom na odvojenom vremenu.